Vrata prostorija Eurolitijuma u Valjevu sinoć zasuta jajima. Poruka Valjevaca kanadskoj kompaniji da tamo neće kopati. Ova gradska vlast je pokazala šta misli o rudarenju u našem kraju. Jer ako skinete baner na kome piše rudnika neće biti, vi šaljete poruku rudnika će biti. E pa neće. Neće! A njima možemo da poručimo samo jednu stvar. Kada završimo sa ovim trovačima, doći ćemo i po njih. Malo severnije, u dolini Jadra, gde se protiv druge strane korporacije koja planira iskopavanje litijuma protestuje već 4 godine, zatišje. Mi smo u svojim kućama, mi redovno kontrolišemo i obilazimo polje, Rio Tinto više ne zalazi u selo, tako da apsolutno se ne dešava ništa, ali to ne znači da se projekat u jednom momentu neće zahuktati. Sad za sad vidjet ćemo šta će se dešavati u narednom periodu, ali mislimo da čekaju prostorni plan koji nemaju. Skupština grada Loznice još nije usvojila prostorni plan, ali je predsednik u Baku već objavio da je sve rešeno. Litijum sada zavisi samo od toga hoćemo li mi biti zadovoljni onim što će Rio Tinto da nam pokaže kao zaštitu za naš narod. Inače, u političkom smislu ta priča je odavno završena, samo što ti ljudi to nisu razumeli. Razumeli su stanovnici Nedeljica odavno da je dolina Jadra ponuđena na tacni Rio Tintu, a da su priče o tome da će odlučivati struka, radne grupe i narod bile zamajavanje. Za njihova potvrda ne znači ništa i nije kraj dok ga oni ne proglase. Ne može jedan predsednik u svoje ime da priča o nama, o našim životima, o našoj privatnoj imovini. Nas niko ništa nije pitao, a trebali su da nas pitaju, tako da nema rudnika. Jedino ako predsednik nema neku njivu u Nedeljicama, ali mi nismo o tome obavešteni. Tako da on može da daje samo svoju privatnu imovinu našu. Razumela je predsednika i opozicija. U pitanju je bacanje prašine u oči građana koji 2 nedelje čekaju na odgovore o odgovornosti za tragediju u Novom Sadu. Izjava predsednika je zapravo samo skretanje pažnje sa one najvažnije teme koja njemu sad u ovom trenutku ugrožava poziciju. Dakle, činjenica da je on ubacio sve što može da postoji, od toga da je opozicija nesposobna, do toga da je litijum rešen, do toga da je zapravo problem su ljudi koji su polili farbom neke zgrade u Novom Sadu. Izjava je namerno rečena kako bi javnost pomislila da je zaista to završena stvar. Dakle, Ministarstvo za zaštitu životne sredine još uvek nije dalo zvanično rešenje kojim bi se odredio obim i sadržaj studije buduće o proceni uticaja na zaštitu životne sredine od strane Rio Save ili Rio Tinta. U tom smislu, dakle, mi nemamo studiju, te tako ni ne znamo da li će ta studija biti zaista povoljna ili nepovoljna. Kakva god bude ta studija, reakcija javnosti će svakako biti ista. A javnost je mnogo puta reagovala na ulicama u zapadnoj Srbiji i Beogradu, ali kroz narodnu inicijativu protiv eksploatacije litijuma i bora, koja je više od 2 godine čami zaboravljena u nekoj fioci. Od 38.000 potpisa koja je kost u grlu ove vlasti, koja zapravo ukazuje da vi ne možete ni na koji način da sprovedete sada to iskopavanje litijuma, da niste pogazili ustave. Moje mišljenje je da to nešto što stalno treba spočitavati vlastima. Oni koji su spočitavali u Skupštini, uprkos odbacivanju zakona o rudarenju i pomeranju fokusa na nove proteste, kažu ne odustaju od borbe. Što se tiče opozicije i razgovora o toj temi, mi smo se jednom ujedinili oko te teme i smatram da je negde to potpuno normalno da takvi ostanemo do kraja. Dakle, moramo istrajati zajedno sa građanima u tom jednom jedinom zahtevu da proteramo Rio Tinto iz Srbije. To što je predsednik rekao može dokači mačku rep. To sad mogu da vam kažem ja iz ovog šabačkog kraja koji se naslanja na ovaj jadarski i podrinski i gde mi svi pijemo istu vodu, mi ćemo se boriti protiv toga da dođe Rio Tinto u Jadar i da se kopa litijum u Jadru, šta god o tome misli o predsednik. Ja razumem da on želi da uradi u zapadnoj Srbiji ono što je uradio na Kosovu i Metohiji, a to je situacija kada je, znači, nekim razlačenjem, ubijanjem ljudi u pojam da dovodi do raseljavanja stanovništva, ali on ovde u Srbiji nema partnere kao što je tamo imao
Hašima Tačija ili svog, kako Englezi to kažu, frenemija, znači neku kombinaciju prijatelja i neprijatelja s kojim bi, dakle, tako nešto sproveo. Ja mislim da svi protesti od 2021. ukazuju samo jedno, a to je da nećete kopati. Iz Gornjih Nedeljica poručuju da će budno pratiti svaki korak vlasti Rio Tinta i u odnosu na to preduzimati korake. U Valjevu da više nema vremena za šetnje govore i da će sa Eurolitijumom završiti iduće nedelje. Ana Zulbehari, Televizija Nova.